U petak, subotu i nedelju igraće se sedmo kolo Superlige Srbije. Rad će se sa Čukaričkim sastati u petak u 20 časova u Beogradu. U subotu u 17 časova svoje snage izmeriće fudbalski klub Zemun i OFK Bačka. Pored ove utakmice u subotu odigraće se još pet utakmica sedmog kola. Svih pet utakmica počeće u 20 časova. Vojvodina će na stadionu Karađorđe igrati protiv fudbalera Spartaka. Radnički i fudbaleri Radnika sastaće se u Nišu. Fudbaleri Voždovca naći će se u duelu sa Mačvom. Fudbalski klub Mladost će igrati protiv Borca, a fudbaleri Napretka sastaće se sa Javorom. Nedelja je rezervisana za 155. večiti derbi koji će obeležiti sedmo kolo Superlige Srbije. Fudbaleri Partizana i Crvene Zvezde pokazat će ko je bolji u 19 časova na stadionu Rajko Mitić u Beogradu. Podsjetimo, fudbaleri Crvene Zvezde i Partizana odložili su svoje utakmice u šestom kolu Superlige Srbije, koje će nadoknaditi u prvom slobodnom terminu. Prva na tabeli je Zvezda sa do sada nijednom izgubljenom utakmicom, drugi na tabeli su fudbaleri Vojvodine, treće mesto zauzima fudbalski klub Voždovac, Čukarički je na četvrtoj poziciji, dok se fudbalski klub Partizan nalazi tek na petom mestu liste Superlige Srbije.